Pokušaj ponovo. Pazi. Znači, dragi, raširi malo više ruki. I tamo nemojte samo bojiš noge, ali lepo si napričila, znaš? Da malo tiše, momci. Možda malo tiše. Širi ruke, duša. Ćeš im udala. Širi. Tako je. Odlično, ćeš udala. Drugi. Odlično, sad ovako. U desnoj ruci, ima da lep zvuk, ali prosto moraš uticati da dođevaš rukicu, žicu na kojima sviraš. Bravo, da vidiš da si naučila lepo. Samo da super utvrdi, pa ti ja donosim takmice za sve noge. Dogovoreno? Pa ćemo se zahvaliti na Fjodoru? Bravo, odlično. Hvala ti, dušo.